Hvala vam svima, pa prvo ćemo do ambasade, a onda nastavljamo do... Koji smo? Peški ćemo. Svi, pa svi, mi smo delegacija. Delegacija. Onda je najpoznatiji zbog leta i to šraje. Pustite malo odmah. Ulazimo u svoju kuću, osjećam se kao da ulazimo u ambasadu. Nažalost. A i to će se promeniti. Biće Crna Gora ponovo. Jedno se sad je. Još samo malo kolegi, imaš Zoom. U FSB-u nije ovako. Ovdje ću samo reći. Zvoni. Dobar dan, Boško Obradović, narodni poslanik Narodne skupštine Republike Srbije. Spremimo dokument. Poslanička legitimacija. Dobar dan. Delegacija Srpskog pokreta Dveri, kolega narodni poslanik Ivan Kostić i ja smo želeli da uputimo jednu protestnu notu u ambasadi Crne Gore u Beogradu s obzirom na sinoćna i noćašnja dešavanja, pa da li je to moguće činiti prema njegove ekscelencije ambasadoru? Ambasador trenutno nije u ambasadi. Dobro. Imate to u pismenoj formi, mi smo spremni to da primimo. Mi smo želeli prijem, da. Mi smo želeli prijem. U pismenoj formi ćete dobiti, naravno. Da bi se molio shodno našoj proceduri da zakažete sastanak i da pozovete kod sekretarice da bismo uskladili obaveze na njegove ekscelencije ambasadora i primili vas
vas u skladu sa protokolom. Da ćemo morati tako. Je li to moguće danas učiniti? A najbolje da pozovete, evo ja ću vam dati ovdje i kontakt telefon ambasade, Zapišite da pozovete, zakažete sastanak i Zapišite odmah sad i zakažite sastanak. Zahvaljujem. Hvala vam na tome i mislim da je zaista, Ako možemo to i vama da prenesemo, sve ono što se sinoć desilo u Crnoj Gori je ozbiljan udarac na sve nas koji volimo Crnu Goru i koji volimo srpski narod i srpsku crkvu u Crnoj Gori. Smatrali smo to zaista skandaloznim ponašanjem vladajućeg režima, ali o tome ćemo naravno sa ambasadorom. Mi smo uvaćeni da komentarišemo, Naravno. Hvala vama što ste otvorili ova zamandalje na vrat. Nemate, prijatno. Svako dobro. Dobro, samo malo. Sad ćemo da ostavimo poruku. Vedi. Ajmo, snimaj. Idemo dalje, pravac Narodna skupština. ne možemo da se raditi. Kako nije? Gospodo, nastavljamo put ka Narodnoj skupštini. Da napravimo
Ajmo još jednom sa transparentima zajedničku fotografiju. Mogu da samo znaju, što njih da se ključni da narod čeka.